U mnogo slučajeva postoje ti imovinski problemi, konkretno eto, mi trenutno radimo uređenje kanala Rogoz, zadnja faza, dakle tamo prema reci Nišavi, tu je bivša ona klanica, postoje jedna zgrada koja je nakon prodaje klanice pripala, odnosno kupila neka firma iz Beograda i trenutno postoji tamo neki objekat, eto, zbog koga mi ne možemo da uradimo dokumentaciju kako treba, tako da tih problema zaista ima svude, posljedica toga je pre svega to što su mnoge firme naravno otišli u stečaj, likvidirane, to je sada rasprodato kroz taj postupak i jednostavno ti problemi se ne rešavaju ni brzo, ni verovatno sa malo para. Kanal Rogoz, znamo da su dve faze završene, prošle i ove godine. Mi smo, dakle, dobili taj posao projektovanja na javnoj nabavci, završili smo još dve faze tog kanala i dva nova mosta projektovali, dakle, kod Automoto Saveza i ovaj tamo naniže prema Nišavi. Sa tim projektima se konkuriše opet pri kancelariji za javno ulaganje. Ja očekujem zaista da se taj investicioni ciklus nastavi, da kancelarija finansira i nastavak uređenja tog kanala. Pre neku godinu, pre godinu dve, nije bilo davno, sređivan je taj deo Bistrice sa jedne i sa druge strane obale. Sad je ponovo sve u korovu. Je li to negde upisano da se radi? To je poseban program, sad ja već malo izlazim iz okvira poslovanja. Ok, ali koristim razgovor, da. Poseban program koji je pri gradskoj upravi, zove se čišćenje kanala. Svaki godin se izdvaja značajna sredstva, ove godine takođe, znam, pošto smo mi opet i tu nadzor, pa je to, da kažem, pri ruci. Za ovu godinu taj program završen, priprema se program za sledeću godinu i mislim da će doći na red. I na kraju krajeva i taj kanal Rogoz koji je sređivan prošle godine takođe, neko mora da čisti, tako da će to verovatno biti obuhvaćeno naredne godine tim programom.